A nek si se mašala i ti pojavio zon za jedan. Če ti do sad? A gde bo ona stane, nego priču ovim Turcima. Kako ti ove začine njihove ne podnosiš. I oni su ti poslala... Ej, neću od njih ništa. Od njih mi ništa te treba, ni nerava njihova ne prima. I to je u to Bože sačuva. Ma pusti me da završim. Obzirom da si im popravila dan, nasmijala si im momački, kažu oni, ponesi ženi eura da se počasti kako treba. Izvoli. Ma šta kažeš? Ovo ja sam se adaptirala. I sve što je, ali